Pozdrav za Republiku Srpsku i Gacko. Od mene i dve devojke studentkinje koje šire ljubav i mi. Jer bez ljubavi ne vredi. Ako ne širimo ljubav, svi ćemo da nestanemo s ovog sveta. Kazat ćemo, majko, što si me rodila, mržnju si mi usadila. Nemojte da usadite mržnju nego ljubav. Pozdrav za sve u Republici Srpskoj i Gackoj i čuvajte se neprijatelja, iz polja i unutra. Ćuvajte.